Dobro veče. Da? Pre svega moram vas pohvaliti, glas izuzetno jebozovan. Da? Baš, ono, već sam se napalio. Tako mi Tita. Ovo, te vas... Pa napalio se si mi malo na bake stare! Čekaj da te zovem opet. Prekinula, ne znam zašto. Što je prekinuo? Što je prekinuo? Zna neko... Ona će sad ući na WhatsApp da vidi ko je ovo, ono. A ja držim Balkato Gang sliku na WhatsAppu. I na Viberu. Javi se, brate, koji ti kurac, stvarno sam teo da te napunim do čepa. Lajkni ljudi stream, ajmo braćo! Jel ima 3K lajk, uskoro megle, uskoro megle. Čemu čilanje si mi? Eto, čovjek ne može da uživa. Ceo dan snimao klip, nije mi dobro. Dobro večer. Je li ovo opet muško neko? Jeste. Čekaj. Ko je to? Dobio sam, zvao sam druga da mi da neke kurve. Šta je ovo? Ko si ti? Mirko. Koji Mirko? Zarorić. Odakle? Iz Veternika. Ko ti je dao broj? Miomir. Mene sa što zivaš? Stvarno ti kaže Miomir Grugović. A što bi Keki dao brojeva od njegovih drugara nekih? Kakav lik. Lajkte ljudi stream. Evo još jednu zovem i to je to. Ja ne znam šta je ovo. Lajkte braćo stream, ajmo na 3K lajka. Još jedna. Evo još jedna i to je to. Još jedna i to je to. Čekaj. Ajde, još jedna i to je to. Hvala puno na donaciji, Viktor. Jedva čekam sutra novi klip od Bedljivac je najbolji youtuber. Hvala puno. No, donira isto, samo sekundu, dobijemo donacije. Hvala puno, Viktore, na 2 evra. No, hvala svima.